Dobro veče, moje ime je Milan Kođov i gledate Otvoreni ekran televizije Kanal 9. Rezultati testova sa male mature neće biti uzimani u obzir prilikom upisa u srednje škole. S obzirom na to da su rezultati testova bili dostupni pre nego i sami testovi i da je bilo dosta drugih nepravilnosti, ova odluka prihvaćena je kao jedina razumna. Poništavanje male mature tražili su i roditelji učenika završnih razreda osnovne škole, između ostalih i savet roditelja osnovne škole Ivo Lola Ribar iz Novog Sada. Večeras govorimo o maloj maturi i o sistemu osnovnoškolskog obrazovanja kod nas, a moji gosti u Otvorenom ekranu večeras jesu direktor osnovne škole Ivo Lola Ribar Milorad Čudić i predsjednica saveta roditelja te škole Zorica Hadžibabić. Dobro večer, dobrodošli u Otvoreni ekran. Dobro večer vam, vašem gledalcu. Evo, kao što rekoh, govorit ćemo o maloj maturi, govorit ćemo o sistemu osnovnoškolskog obrazovanja. Na samom početku, pitanje jeste li zadovoljni odlukom Republičke ispitne komisije? Evo, vi prvo kao roditelj i kao predsjednik saveta roditelja, da čujemo vaše mišljenje. Da, zadovoljna sam i iskreno očekivala sam takvu odluku od samog početka dešavanja oko male mature, počeo od srpskog podloženog testa iz matematike. Mislim da je to u ovom momentu bilo jedino moguće i zaista najpravednije rešenje za sve. Direktore? Apsolutno sam zadovoljan, tim više što su zadovoljni i roditelji naših učenika, pa i sami učenici, imao sam dosta prilike da razgovaram sa njima. I jednostavno desilo se nešto što smo mi praktično mislili da smo apsolvirali, da smo se već uvežbali, da smo imali do sada već nekoliko godina unazad po istom principu završni ispit organizovan. Ove godine istine zvoli bilo je 75% nepoznatih zadataka i 25% delimično poznatih zadataka. Ali šta se desilo? Desilo se to da je zatajalo u tamo gde smo najmanje očekivali. U toj štampari jednostavno procurali su ti teste, ne znam već kako reći, i bukvalno su prodati nekim učenicima u beogradskim školama, pojavili se na sajtovima, što je dosta bure i nelagodnosti unelo u same škole. S jedne strane, mi smo bili dužni da poštujemo pravilnik za sprovođenje završnog ispita koji je propisan od strane Ministarstva prosvete Republike Srbije. S druge strane, imali smo opravdanu reakciju naših roditelja, ja ih dovoljno poznajem zato što imamo izvanrednu saradnju. Oni su do te mere bili korektni da oni nisu remetili naše aktivnosti uopšte. Sama odluka je mogla biti doneta i ranije, poprilično to trajalo, i sada smo u situaciji da praktično mi bodujemo uspeh učenika od 6. do 8. razreda i bodujemo uspehe učenika, uspehe sa takmičenja republičkih i međunarodnih. Popunjavanje liste želja je već počelo, je li tako? Jeste, lista želja se danas i sutra popunjava. I to je sad neka normalna procedura koja se nastavlja kao da je... Upravo tako. Normalna procedura. Znači što mi imamo tu običaj u našoj školi, u osnovnoj školi Ivo Lola Ribar, da za svako dete odvojimo 10 minuta ako je to potrebno, da zajedno sa roditeljem dete dođe, da donese ako treba i praznu listu, pa da još jednom konsultujemo pedagoga, psihologa. Vrlo često oni tokom drugog polugodišta urade taj profesionalni profil učenika, pa eto, pokušavamo i na taj način da oni ipak biraju profile, obrazovne zanimanja, pa tek onda školu, jer obično oni biraju školu, a ne znaju šta se sve tamo dešava i koji profili postoje, objasni se njima to sve ranije. Tako da im pomolimo da u skladu sa svojim aspiracijama i trenutnim sposobnostima ipak realno ispune tu listu kako bi se upisali u željene škole već u prvom upisnom krugu. Evo da se vratimo na samo polaganje testova i na sve to što se izdešavalo prethodnih dana. Kad smo saznali da su rezultati testova iz matematike bili dostupni pre nego i sami testovi i shvatili da u stvari imamo nepravilnosti na polaganju male mature, kako ste vi kao roditelji reagovali? Bilo je tu i nekog okupljanja ispred škole, pozivali ste već tada da se te nepravilnosti otklone, pa... Evo da nam kažete kako ste u stvari odreagovali, kakav se to bunt javio kod vas?
Pa prva naša reakcija je zaista bio bunt, dobro ste rekli, i prva ideja jeste bila da deca ne izađu na ponovljeni test iz matematike. Međutim, već posle te prve reakcije mi smo zapravo shvatili da to nije u interesu dece, jer po zakonu o osnovama vaspitanja i obrazovanja, osnovnog, jeli, da bi dete završilo osnovnu školu, mora da položi završni ispit iz srpskog i iz matematike. Zapravo mora da izađe na taj ispit i to je, dakle, uslov da uopšte dobije svedočanstvo o završenoj osnovnoj školi. Kad smo shvatili da je to u interesu dece, da oni bez obzira na nepravilnosti, ako je već rečeno, ponavlja se matematika, da deca odu i da rade taj test. Znači, mi smo se trudili tokom celog ovog procesa da maksimalno ispoštujemo zakon i proceduru koju je propisao taj priručnik za sprovođenje završnog ispita i imam utisak, a mislim da će svi roditelji koji su bili aktivni u ovoj našoj akciji, da smo više mi poštovali proceduru i priručnik nego što su poštovali oni koji su trebali doslovce da se drže tog priručnika. Mada je on sam po sebi, koliko je precizan u smislu taksativno nabrojanih radnji i lica koja su dužna da sprovode sam postupak završnog ispita, toliko je nedorečen u smislu šta ako se pojave neregularnosti ove vrste. Znači, on stalno negde govori o broju bodova, govorim sad o prigovorima, znači prigovori koji se ulažu u školskoj komisiji i okružnoj komisiji, negde se odnose samo na nepravilno utvrđen broj bodova, kao da neregularnosti druge vrste i ne postoje. Što mislim da je veliki propust onoga koje je pisao takav priručnik. Doduše, taj priručnik se naslanja na zakon i na podzakonska akta, tako da mi generalno imamo problem sa regulativom u oblasti obrazovanja. Evo, ove godine se prvi, a nadamo se i poslednji put, susrećemo sa nepravilnostima takve vrste. Gospodine Čudiću, da li ste vi kao direktor škole u tih dana u stvari nastavili da se konsultujete možda sa drugim direktorima škola, sa školskom upravom Novi Sad ili možda čak sa predstavnicima okruga ili ministarstva i upravo, znači, kad su poništeni rezultati tog prvog izlaska na test iz matematike, kako ste odreagovali? Pa vidite ovako, mi smo imali stalne konsultacije, međutim, tu niko nima nikakvo rešenje. U prvom razgovoru sa grupom roditelja, zajedno sa gospođom Zoricom, predsednikom Saveta roditelja, članom školskog odbora našoj školi, bilo tu još pravnika, gospođa je po profesiji pravnik. Ja sam shvatio jednu stvar, da to pravo i pravičnost se moraju poštovati, da moramo tu našu decu sad nekako povući u pravne okvire i moramo objasniti je li to što se uradilo u Beogradu. Nisu uradila deca, to su uradili odrasli ljudi. Mi smo tu jednostavno pedagogija, sociologija, etika, moral, sve je to na neki način palo u vodu. I onda sam došao do zaključka kad sam se prvi put sreo sa roditeljima prilikom te žalbe. Jednostavno shvatio sam, logika je sledeća. Ne mogu se pravila menjati pred samu utakmicu. To još nije bilo. Ili u toku utakmice. Ili u toku utakmice. I potrebno sam se nadao da će biti Republička upisna komisija do te mere lucidna i to saopštiti u formi kako su saopštili. U tom trenutku je nama laknulo. Šta dalje? Deca u osnovnoj školi, u verovatno drugim školama, su to prihvatila fantastično. Nisu bili oduševljeni. Ali su imali umesto jednog happeninga na kraju osnovnoškolskog obrazovanja, jednu tenziju i priličnu u tremu već od kraja prvog polugodišta pa sve do početka. E sad to finale, kad oni dolaze, to je već kulminira u ozbiljno uzbuđenje i pitanje da li su oni psihofizički sposobni u tim godinama da podnesu takav teret. To su vrlo ozbiljni
prilično teški i zahtjev. Evo, vi kao pedagog sa dugogodišnjim iskustvom i neko koje je zaista u prosvjeti jako dugo godina i trebalo bi u stvari da nam razjasnite da li su deca od 14 godina spremna psihički da izdrže jedno takvo testiranje. Da li je uopšte potrebno da sprovoditi? Ja ću izneti svoj lični stav. Ja sam ubeđen da oni svi nisu sposobni da jednu takvu šokantnu situaciju prebrode. Pazite, reakcije su različite. Neki se smeju, neki odustaju nakon 65 minuta. To su već pokazatelji prilično apatični. Na prvi pogled sve je u redu, mirno nije. Nije to. To su vrlo teške situacije za njih. Ima drugih rečenja mnogo. Samo treba konsultovati malo armiju prosvetnih radnika koji znaju kako treba raditi. Mi ne treba da se odričemo stare, dobre, tradicionalne škole u svakom segmentu. To niko ne traže od nas. Evo, govorit ćemo... Ne treba prepisivati zakone iz drugih zemalja, treba ih modifikovati i prilagoditi našoj zbilji, našoj realnosti, našoj stvarnosti. Mi imamo sjajne rezultate naše dece koje izlaze na međunarodno takmičenje. Govorit ćemo o tim mogućim načinima tokom emisije. Šta mislite kako je sve ovo što se desilo sa malom maturom sada uticalo i kako će uopšte uticati na poverenje dece i roditelja u školstvo već iduće godine, na primjer? Mislim da je ozbiljno uzdrmano poverenje prvenstveno dece i mislim da su ta deca najviše oštećena u celom ovom cirkusu. Roditelji kao odrasli ljudi drugačije posmatraju ovaj problem i prosvetni radnici naravno. Deca su ta koja su povređena, koja su ljuta, koja su razočarana, koja su zatečena celom ovom situacijom i mislim da je u njihovom interesu da se na ovo stavi tačka i da se stvari drugačije postave. Upravo je direktor, mi imamo sjajnu decu, imamo sjajne prosvetne radnike. Dakle, trebalo bi uključiti sve aktere ovog procesa u iznalaženje zajedničkog rešenja. Jer bojim se, ako se ovo ponovi, nastavi ili na bilo koji način ne počne rešavati, da će ponovo stradati deca. Kako je vaše mišljenje, gospodine Čudić? Pa vidite, bez ikakve kurtoazije, evo vidite, mi imamo tu sreću da mi imamo u savetu roditelja ljude koji se ozbiljno bave organizacijom. Ali nemaju sve školu za sreću. Ja verujem da ovako jake sastave nemaju. Šta to znači jake sastave? Pa to su ljudi koji su posvećeni tim sastancima i ozbiljno analiziraju svaku situaciju. To su ljudi koji, recimo, mislim, konkretno i na gospođu Zoricu i roditelji koji su dolazili u školu, recimo, situacija sledeća. Deca su nešto započela u školi, nekakve sitne čarke, pa se to... I roditelji, iako oni to urade nešto ili pokušaju da se sukobe van škole, mi to, kad oni izraze takvu brigu i dođu u školu, pa mi zajedno taj problem rešavamo. I kad deca vidi da mi je dobronamerno, ono je obično reakcija, ja ću vidjeti kazna, čekaj polako, kazna je poslednja mera, šta će nam kazna ako se mi lepo sporazumimo, ako se dogovorimo, oni tu jako puno pomažu. Oni pomažu, recimo, u svim našim akcijama i aktivnostima kada je u pitanju modernizacija naše škole. Oni nam pomažu i pravno, kako ćemo napisati projekte, kako ćemo aplicirati, šta ćemo uraditi, gde ćemo se obratiti. Tako da, savjet roditelja... Škola će imati, dakle, poverenje roditelja, a da li će prosveta i školstvo generalno imati poverenje roditelja? Ja imam običaj da kažem da taj didaktički trougao, koji svaki nastavnik koji ima imalo empatije u radu sa decama, trebalo bi da ima, mora da poštuje dete u fokusu, dete, roditelj, nastavnik. I taj trougao mora da funkcioniše, da je u stalnom nekakvom radnom ritmu i verujte, kaže problemi. Pa problemi su pretpostavka kada se dođe do nekog progresa, kad ih rešiš na pravi način. A mi to činimo. Objasnite nam kako izgleda to kad testovi stignu u školu. Kad stižu, kako izgleda njihovo čuvanje, kako izgleda ta procedura otvaranja vreća sa testovima i
da li ste u stvari, kad ste shvatili da je došlo do propusta, mogli da pretpostavite gde je propust nastao? Rečem, to je sve prilično sigurno kad već dođe u školsku upravu. To su stvarno nekakve recice plastične koje imaju jedan kontrolni listić koji se otkači uz potpis direktora, ime škole, i to ako se dirne imalo, vidi taj revizor i vide pregledači iz drugih škola da nešto nije u redu. Oni se praktično otvaraju pred decom. Tad je već sve u redu. Ono što me malo iritira, taj dignitet direktora, pa i dežurnog nastavnika i tog supervizora, tu nekako zanemaren, pa ne bi mi sebi valjda dozvolili da mi budemo ti koji će to da rade i da provaljujemo testove i ja govorim o svojima. Tad je to sve sigurno. Pa evo ovaj prirodni eksperiment. Kad su se ponavljali testovi iz matematike, 26 sati su praktično oštampane jedna verzija, testovi su oštampani i distribuirani svim školama u Republici Srbiji do 12 časova. Znači, može i drugačije i mnogo jeftinije. Uz manje koje kakvih nazovi upustava u tom priručniku, ali konkretna je situacija da se tačno zna i predvidi ako se nešto desi šta će se uraditi, može se to privesti u kraju. Ali opet kažem, sve nastavno to, teško je, mučno je, razočarane su pomalo i prosvetni radnici, roditelji naročito, tu su i veliki materijalni izdaci. Roditelji nekog koji uložili smo u znanje, znanje je roba, evo neko je prodao tu robu. I to za jeftine pare. To je najskuplja roba, a prodata je za jeftine pare. Prodao je i obraz, i moral, i sva naša nastojanja i htenja da mi uz proces obrazovanja i vaspitavamo sposobnosti naše dece. Ne samo ono, budi dobar u autobusu, ustani čiki, nego da vaspitavamo intelektualne, estetske i moralne i radno-tehničke sposobnosti uz sve ono što radimo u školi. Jeste li možda ranije godina pomišljali da može doći nepravilnosti? Jeste li uopšte uočavali da možda negde... Da, bilo je nepravilnosti. Ranije godina su bile i manje kontrole, bilo je slučajeva da su pojedine škole, pojedini pregledači gde su bili bez supervizora, a jako su dobri drugari i susedi škola, praktično pomagali deci, toga je bilo. Da se ne lažemo. Bilo je situacija da u manjim sredinama gde su ljudi vrlo bliski i upućeni na druge, budu fantastični rezultati. Što je jako loša usluga detetu koje nema mogućnosti i sposobnosti da ono što na osnovu testova ili ti isfabrikovanih petica upišu, ne znam, gimnaziju, medicinsku školu, zauzmu neko mesto i napuste nakon godinu dana. Pa predsjednik Unije Beogradske gimnazije prošle godine, pa i prošle godine je bilo neki indicija da se rešavalo, ali rečeno je nije došlo do nas. Aj sad, to je prošlo. Oni su rekli ovako, nama ne trebaju ovi koji imaju po 20 bodova. Mi znamo da je to teško, da je zahtjevno i to jeste jedan ozbiljan test standardizovan, a u civilizacijskih zemljama Evropske unije i naročito u Americi sva moguća ispitivanja znanja se uglavnom baziraju na testovima. Zato što više nema ex-katedra i klasične nastave, imaju dopisne škole, nastavna tehnologija, temere i kibernetika, informatika, da oni mogu da uče na daljinu. Jednostavno, treba razmisliti, i naša deca imaju neke uslove koji ih omogućavaju, da se to sve drugačije uradi. Mi smo nekada imali, recimo, takozvane prijemne ispite. Gde su tu srednje škole? Pa oni valjda imaju interes da prezentuju svoje programe i svoje profile u osnovnim školama, kako bi učenici koji imaju afiniteta, a ne znaju da ga imaju, prema elektrotehnici, ekonomiji, pravu, ne znam, geodezi, tehničkim disciplinama, da saznaju nešto više o radnim procesima u pojedinim zanimanjima. I to uporede sa svojim profesionalnim profilom, trenutnim mogućnostima. I to bi u stvari bilo jedno od logičnih rešenja. Da se vratimo jednostavno na priču o prijemnom ispitu. Da se unutar srednjih škola organizuju internet. Vrlo jednostavno, pojačati nadzor u školama, naročito kod ovih ključnih predmeta, gde mi imamo proces inspekcije, imamo i nadzornike pojedinih predmeta. Pojačati nadzor od strane direktora, stručne službe, stručni tim u školi, a realno oceniti, neće nijedan učenik biti oštećen. Pa oni, kad ih pitali na početku 6. ili 8. razreda, koji uspe, obično oni budu skromni od onog što dobiju na kraju. Ali to je dobro, pošto ako se dobro radi, oni shvate koliko mogu. Kao i sportu, neki put misliš da ne možeš, pa možeš.
Evo, gospođa Hadžibabić, rekli ste negde da su deca i razočarana celom ovom situacijom. Razočarenje je donekle jedna normalna reakcija na sve to što se desilo. Kako danas reaguju, evo vi ste i majka i verovatno poznajete i školske drugove vaše dece, kad razgovarate sa njima, na kakve komentare najčešće nailazite? Imam utisak da su deca zbunjena. Posle svega, znate, htela sam malo da se osvrnem na listu želja. Nešto do sad nisam se upuštala u analizu tog obrasca samog po sebi. Nisam shvatila do danas da je taj obrazac izuzetno komplikovan, vrlo administrativno zahtevan. Meni, koja mislim da imam neko solidno znanje, baš što se tiče administracije i popunjavanja raznih obrazaca i formulara, to radim ceo život. Danas, na prvi pogled, uopšte nije bilo jednostavno da shvatim šta je tvorac obrazca hteo da postigne. Znači, to je gomila nekih šifara, pa onda opisno zanimanje, pa škola, 20 takvih želja, što decu zbunjuje apsolutno. Znači, mislim da obrazac liste želja ne valja nikako. Da na sav stres, uzbuđenje, neizvesnost kroz koju ta deca prolaze, kad se suoče sa jednim papirom od koga im zavisi dalje raspoređivanje, jer raspoređivanje radi mašina, a ne čovek, i pretpostavljam da je zato obrazac tako zahtevan da bi naprosto neki tamo operator, informatičar koji unosi sad te podatke u kompjuter, koji vrši konačno raspoređivanje, mogu da ispoštuje taj postupak do kraja. Dakle, mislim da apsolutno taj proces je neprimeren, mislim čak i odraslim ljudima, a da ne govorim o deci od 15 godina. Ono što sam htela da vam kažem, po pitanju štete materijalne, materijalna šteta za ono što smo plaćali časove ne postoji, mi smo ulagali u budućnost naše dece. Ali postoje se pitanje šta je sa nematerijalnom štetom. Znate, ta šteta je mnogo važnija i mnogo je veća. Slično su i razmišljanje ostalih roditelja, pretpostavljam da je sa njima imate. Apsolutno, apsolutno. Znači, za pretrpljeni, mi to kažemo u struci, duševni bol, emotivni bol, to razočarenje, tu tugu koju su ta deca doživjela, e za to treba da se plati šteta. Ako već govorimo o plaćanju. Znači, nismo mi, odnosno vidim danas po medijima pišu naslove, ne znam, roditelji traže 500 evra zato što su otprilike toliko uložili. Nije tih 500 evra šteta. Ona jeste materijalna, u smislu imali smo sve izdatke, ali to nije šteta. Ta su deca nešto naučila. Šteta je ono što su doživjela. Koliko roditelji kroz instituciju kao što je Savet roditelja, škola mogu da zaštite svoju decu u jednom sistemu obrazovanja i da li je uopšte potrebno da ih štite u jednoj uređenoj državi, ako živimo u uređenoj državi? Pa da vam kažem nešto, naša država jeste uređena, bez obzira šta se priča i šta mnogi misle. Naprosto postoje propisi kojih se treba pridržavati. A imam utisak da mi imamo propise koje nećemo da poštujemo ili dozvoljavamo sebi da ih sami tumačimo ili neko ko je nadležan dozvoli sebi da neke ljude koji apsolutno se ne snalaze na terenu prava ili upravnog postupka, što smo sad imali slučaj, postavi u te neke komisije gde oni ne znaju ni zašto su došli ni šta treba da rade, ne svojom krivicom, nego naprosto tu su stavljeni i treba da daju odgovor na neka pitanja koja su sistemska. Znate, morate staviti prave ljude na prava mesta. Tad se rešavaju problemi. I koliko se tu pitaju roditelji? Ako me pitate za savjet roditelja, mi u našem savjetu roditelja, ja evo moram da iskoristim priliku, se zahvalim svim članovima savjeta, ja sam bila 12 godina predsjednik tog savjeta, nije se desilo ni jednom da nismo imali kvorum. Nama ljudi dođu u većem broju nego što je potrebno za kvorum i mi smo zaista imali jako lepe uslove za rad u školi i odličnu komunikaciju sa direktorom, sekretarom, stručnom službom. Naprosto nije bilo potrebe da štitimo decu, ne znam od čega bismo ih štitili, nego smo samo rešavali neke probleme
Čak nisu to ni problemi, to su neka pitanja koja su nam negde stavljena u nadležnost, tipa plan i program ekskurzija, visina dnevnica, obezbeđenje u školi, tehničko, fizičko. I na kraju dođe do toga da se suočite sa jednim zaista krupnim problemima. Jeste, jeste. Evo, direktore, gospođa Hadžubić je rekla da u stvari su postojala ta materijalna ulaganja u pripremu dece. Koliko je škola se posvetila pripremanju učenika osmih razreda za polaganje ove mature, koja je uloga tu nastavnika i negde koliko je u samoj školi pridata važnost pripremi za to testiranje? Mi imamo taj zakonski minimum kad deca završe osmi razred, ranije završavaju desetak dana, da se održi 10 časova i evidentiraju dnevnik matematike i srpskog. Tu se održi časova na stotine. Nastavnici sa decom rade po grupama, bez finansijske nadoknade, u školama i u našoj školi, i oni su jako zainteresovani da ta deca što spremne izađe na te ispite. Tako da ta, nazovi šteta, ta indirektna šteta i sve to je mnogo veća, znate. Ali eto, desilo se, ako će ovo da pomeri nešto i da se ozbilje, a mi imamo utisak da hoće sad se ozbiljnije pristupiti ovom pitanju, i mi ćemo verovatno vrlo brzo imati zaključke da li Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, opet je to sve pod ingerencijom Ministarstva prosvete Republike Srbije, i tamo sede neki kompetentni ljudi koji će odlučiti kako i u kojoj formi nastaviti dalje. Na koji način bi najbolje bilo sprovoditi taj, da kažemo, završni ispit, u stvari da li je uopšte potreban završni ispit, negde smo i rekli da može možda u srednjim školama da se organizuje neko interno testiranje u skladu sa afinitetima učenika, pa evo, kakve su vaše ideje? Ako radimo kvalitetno posao koji nam je poveren, ako nastavnici poštuju nastavni plan i program svakog predmeta, a to je projekcija da se širi na druge predmete u sledećoj godini, i ako se objektivno ocenjuje, pa imamo nekoliko faza nastavnog rada, imamo prvu fazu, to je sticanje novih znanja, ponavljanje, utvrđivanje, uvježbavanje, i peta faza, ozbiljna ocenjivanje. Ona jeste subjektivna ako se ne upotrebe i određeni testove, baterije nekih testova koji će ipak biti objektivniji od onog što nastavnik kao živ čovek emotivno u kontaktu sa detetom oceni. Poznata je priča da različiti nastavnici istu stvar mogu oceniti u skali od 2 do 5. Može se dosta uraditi ako se radi kvalitetno, ako se ispoštuju sve zakonske regulature koje reguliše ono što treba učiti, standardi znanja postignu. Onda mislim da taj završeni ispit može biti u mnogo skromnijoj formi, da budu standardizovani testovi, da budu ipak neka vrsta eliminacije, da se lakše izniveliše. Mi ćemo sad imati, recimo, jako puno učenika koji će imati isti broj bodova, recimo, medicinske škole. E, to bi bio problem. Da. Ovako, kad imaš nekakav završen ispit, onda se tu iznivelišu učenici po, šta ja znam, koliko odelenja ima, ili jedno ili dva odelenja, i tačno se zna ko je na kom mestu. Verovatno ćemo se sa velikim problemima tek i susretati u narednom periodu. Da se može, ako se završi osnovna škola, da se može i srednja škola da preuze na sebe odgovornost, da opet se i to zakon se reguliše, da prezentuje svoje programe, interese da upišu što više dece i da im objasne zanimanja i profile i radne procese tim zanimanjama, kako bi to zanimanje imao postalo atraktivno, jer ono to ne zna ništa. Ili imate vi neke ideje za moguća rešenja? Mislim da je završni ispit u ovom obliku kakav sad postoji nepotreban. Postavlja se pitanje šta će biti sledeće godine. Sadašnji sedmaci polažu kombinovani test od nekih 5 predmeta plus, mislim, srpski matematika. Mislim da je to previše. Mislim da tokom trajanja procesa osnovnog obrazovanja treba naći model kako vrednovati tu decu tokom školovanja. Da li je to na završetku svakog razreda, polugodištu, kvartalu, postoje ljudi koji to sigurno mnogo bolje znaju. I mislim da to, ako je cilj broj bodova koji će negde izdefinisati rang liste, odnosno opredeliti mogućnosti za upis u željene škole, ne vidim zašto to forsirati na kraju
osmog razreda u tom nekom periodu od nepunih mesec dana, ako to može da se radi tokom tri ili možda čak i četiri godine od petog do osmog, da se napravi sistem vrednovanja takav da dete kad završi osam razreda, pored ocena nosi i neki broj bodova koji bi trebao da bude kompetentan. Dakle, i to je jedna od ideja koja bi, eto, mogla da bude uzete u razmatranje. Nastavit ćemo priču dalje. Ja ću samo podsjetiti naše gledalce da večeras govorimo o svim tim problemima koji su nas zatekli u vezi sa malom maturom. Sve ono što možda nismo očekivali, a eto, ipak se dogodilo. Moji gosti su direktor osnovne škole Ivo Lola Ribar, Milorad Čudić i predsjednica savjeta roditelja te škole Zorica Hadžibović. Ukoliko vi imate neka pitanja ili neke komentare, možete da se uključite u otvore i ekran, očekujemo vaše pozive. Broj telefona možete da vidite u donjem uglu ekrana 021-522-733. Dakle, 021-522-733. Linije su otvorene za vaše pozive, pa ukoliko imate komentare ili pitanja, pozovite, uključite se, čekamo vaša javljanja. Vi da li mislite da će dogodine mala matura biti polagana na ovaj isti način, direktore? Ja sam ubeđen da neće ići ovako. Da ipak će ljudi razmisliti malo, da će metodologiju, samu metodologiju i pa sam intenzitet i ekscentricitet tih zadataka svesti na meru koja je ipak prilagodljiva učenicima ovog uzrasta. Vaše mišljenje, gospođo Hadžibović? Mislim da će izgovor biti da nema dovoljno vremena i da će i sledeće godine deca polagati malu maturu, verovatno u ovom obliku u kakvom je najavljen, ali bojim se da može da se desi gore nego što je bilo ove godine. Jer bilo je propusta na svim stranama. Evo, vidjet ćemo kako su mišljenja naše gledalaca. Imamo nekog na liniji. Dobro večer, izvolite, u programu ste. Halo, dobro večer, da li se čujemo? Ja bih samo zamolio naše gledalce da kada nam se javljaju, malo utišaju svoj televizijski primnik kako bismo uspostavili kvalitetniju vezu. Dakle, linije su otvorene 021-522-733. Čekamo vaše pozive i dalje. Imamo li nekog na liniji? Trenutno ne. Ništa, vratit ćemo se razgovoru sa mojim večerašnjim gostima u emisiji Otvoreni ekran, sve dok čekamo vaše pozive. Evo, imamo nekog na vezi. Halo, dobro večer, izvolite. Dobro večer. Samo malo utišajte vaš televizijski primnik, molim vas. Jel se čujemo? Ali mi je jako, ovo to nekako teško palo, jer znam da su deca jako uplašena bila. Zamislite vi da ste pomeli ići za jedan dan. Sjećate se samo kad smo išli na fakultete, pa kad nam pomeri jedan dan, to je bilo strašno, treba prespavati, treba se sabrati. Oni se jednostavno izgube. A oni su mali, to je 14 godina. To je broj jedan. Znači, ne mogu da opravdam to što se dogodilo. I još me nešto zanima. Kažite. Ministar samo govori, on i njegovi podnučnici, ti razni samo što rade, niko nije kriv. Pa molim vas sve, postoji mogućnost da se to što se samo štampa ne može izneti. Ako nas pregledaju na stadionu da bole kosa, ako nas pregledaju na aerodromu, zašto nisu ti ljudi mogli da budu pregledani? Postoje žene medicioneri, postoje muškarci, skini da kad izlazi, tamo gde se štampa novac, nismo ne može se izlazi. Zamislite kad bi sad neko me gurao u gospater pa izlao. Znači, ne postoji mogućnost. Zašto bežimo od toga da se to malo pooštri? I da su to uradili, ne bi bilo problema. Ne bi postojala mogućnost za sve. Kad vi neko skinete gde da svaki jedino usta da proguta. Znači, nema opravdanja. Krivi su ti koji su to organizovali. Deca su ove godine stvarno doživjela užasno stres. Kažem, ja nemam dete, ali sam zajedno s njima preživljavala, pratim. I mislim da gospodin ministar nema opravdanja za sve to. Hvala vama lepo na uključenju. Evo, nismo negde prokomentarisali reakciju ministra, reakciju direktora službenog, direktora glasnika gde su štampani testovi. Svi nešto beže od odgovornosti. Evo, kako je vaš komentar na to? Ako mogu, pa vidite. Gospođa to jako lepo primetila. Ona čak kaže, ona nema decu.
ali ima toliko empatiju prema ovoj našoj deci. Pa mi smo svi uzbuđeni odrasli. Pričamo o tome i nije verovatno prijatno ni ministru i njegovim saradnicima, da se razumemo. Ali neko je davno rekao, prilika pravi nepriliku. Pa upravo je Zorica govorila da se to može jednostavnije staviti u taj priručnik, a predvidjeti situacije. Znate kako? Ipak je se desilo. Trebalo je predvidjeti. Tvrdim da se i u ovoj formi može na jednostavni način doći do realizacije testova. Ali vidite, ministar je na čelu, dakle ministar Obradović je na čelu jednog ministarstva koje ima vrlo ozbiljna zaduženja. Vi kao direktor škole imate svoje zaduženja. Da se najmanji propust desi u vašoj školi, kako biste odreagovali? Kako komentarišete to da čovek zaista sve vreme beži od odgovornosti? Pa da je neko od mojih saradnika i ne daj Bože otvorio to i nešto uradio, naravno da ne bi mogao da ćutim i da kažem, eto ja to nisam uradio, uradio neko drugo. Kako vi komentarišete reakciju ministra i oni koji su zbilja u celom tom procesu odgovorni? Pa, na samom početku dešavanja oko male mature, odmah su me naravno pitali da li tražimo ostavku ministra odgovornost. Rekla sam tad, a ponavljam i sad, ne zanima nas. Mi kao roditelji apsolutno ne postavljamo pitanje ostavke i odgovornosti ministra. Mi postavljamo pitanje državnim organima. Da li će i ko će odgovarati za kršenje propisa? Jer po ovom priručniku za sprovođenje završnog ispita tačno piše da se završni ispiti u Republici Srbiji održavaju u dva dana. Prvi dan srpski, drugi dan matematika. Da počinju u 10 časova i traju do 12 časova. Da nema pomeranja, osim u slučaju kašnjenja, tada se vreme za završni ispit produžava za onoliko koliko je kasnilo sa početkom. Znači, apsolutno je nemoguće završni ispit iz matematike odložiti za tih nekih 26-9 sati, koliko je bilo, pomeriti dan, pomeriti sat. Znači, u jednoj uređenoj zemlji nadležni državni organi bi reagovali istog momenta kad se desilo to odlaganje. Tako da je sad postavljanje pitanja odgovornosti, pitanje za nadležne državne organe, sve da se ispita ko je prekršio proceduru. Imamo gledalca na liniji, novo uključenje. Dobro veče, izvolite, u programu ste. Dobro veče. Dobro veče, izvolite. Gospodin Čudić je upravo dao odgovor na to. Preko je rekao da je njemu i njegovim kolegama, odnosno supervizoru, teško i neprijatno da stoje pored samog dokumenta koji čuje. Minut i po nakon toga je rekao kako su u stvari upravo oni koji stoje i čuje te dokumente prošle godine i ranije godine lako zloupotrebili poziciju koju imaju. Prema tome, znači, bacanje kamena na vrh je u stvari bacanje kamena na samog sebe, jer taj kamen je neodgovornost. Kako je vaše mišljenje, oprostite, kako je vaše mišljenje o tome ko snosi odgovornost i ko bi trebalo da odgovara? Vidite, kada se govori o odgovornosti, ne može se prvo govoriti kroz mišljenje. Ja mišljenje kao dupe, svakoga ima. Mora se govoriti na osnovu znanja. U našem obrazovanju i direktor je napravio jednu grešku kada je odnosno rekao da u stvari da se kao dete postavlja u centar posmatranja. U obrazovnom sistemu znanje mora biti centar. Dete treba da teži ka tom centru. A svi koji su u tom procesu da ga usmeravaju mu pomažu da dođe do centra. Je li imate neka pitanja za moje večerašnje goste? Pa, vidite, oni su dali toliko odgovora o samima sebi da je svako pitanje koje bismo postavili u stvari... Hvala vam lepo na javljanju i na uključenju večeras. Evo, ovde smo stvari pozvali vas da bismo podelili mišljenja, a kad smo konstatovali da za znanje, rekli smo, znanje je ovaj put kao roba zaista
zloupotrebljeno i da u stvari prodano za veoma male pare. Dok čekamo ostale uključenja, evo, možemo da prokomentarišemo ovo javljanje našeg gledalca. Izvolite. Pa, isto da kažem, nešto najbolje nisam ne razumeo, ali shvatio sam ovo. Da, u fokusu je nam uvek dete. Znanje se prenosi. Nastavnici su ti koji prenose znanja uz pomoć roditelja koji naravno podržavaju ono što se radi u školi, deca nastavljaju kod kuće. Što se tiče, ne znam to, gde je provaljeno, naravno da to nije bilo u školi, desilo se, Bože moj. U mojoj školi sigurno niko o tome nikada nije razmišljao da se lati prepisivanja ili došaptavanja. I verovatno nije ni u drugim školama. Na kraju smo, evo, nekim procesom ustanovili da su uhapšeni oni koji su te testove izneli, obični radnici u štampariji. Jako je važno da se ipak odreagovalo i ja sam ubeđen da će se naći prava mera kako i na koji način u buduće, ako bude u ovoj formi sprovođeno mala matura i završen ispit, kako sigurnije, jednostavnije to se obaviti sa manje trauma, a sa možda čak i većom produktivnošću i funkcionalnošću za naše učenike. Ovde bismo negde i prešli na pitanja o generalnom sistemu obrazovanja kod nas. Vidimo da su neke promene potrebne, zaista. Kako vi, kao, rekao sam negde, i pedagog sa dugogodišnjim iskustvom, ocenjujete današnje stanje u sistemu obrazovanja i šta mislite kakve potrebne, kakve promene bi bile neophodne? Oduvek je škola bila predmet raznih reformi. Jednostavno, društvena zbivanja kroz istoriju, od škole kao jedna od najstarijih i društvenih i obrazovnih i vaspitnih ustanova, bila podložna nekoj vrsti promjena i reformi. Tako i danas. Tako i danas. Naša škola prati danas evropske trendove. Mi imamo jako puno inovacija u odnosu na ranije nastavne planove i programe koji su bili uniformni. Mi danas imamo dosta izbornih predmeta, izbornih programa. Imamo mogućnosti da deca razviju različite sposobnosti. Čak se mnogo više poštuju i individualnosti učenika danas nego što je bilo ranije. Mislim da je to potrebno još. Treba još ulaganja u modernizaciju nastavnog procesa u smislu uvođenja novije nastavne tehnologije, u smislu osposobljavanja i stručnog usavršavanja nastavnika da mogu i znaju rukovati sa tom nastavnom tehnologijom i funkcionalno upotrebljavati uz kombinaciju sa tradicionalnom nastavom, nastava bi bila deci atraktivnija, verovatno bi deca imala školu po svojoj meri i onda bi možda sa manje stresa i dolazili u školu, bili zadovoljni sa onim što rade i eto, to su naše nastavne, to je projekcija razvoja u našoj školi i naš razvojni plan se upravo bazira na tom. Nastavit ćemo priču i o tome, imamo vremena za još jedno uključenje, dakle ovo je poslednje uključenje večera su emisije Otvoreni ekran. Dobro večer, izvolite. Halo, dobro večer. Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam majka jednog učenika koji je, nažalost, tako kako je prošao. I sad imam jedno pitanje. Kažite. Zbog čega su deca uvek oštećena? U ovom slučaju ima dete koje su oštećena. Dve nedelje priprema za, deca su išle na pripreme za časove. Srpski se položio, matematika provaljeno. Sutra deca idu u 12 sati polažu matematiku. Ministar izlazi i govori kako će biti priznati rezultati. Na školi se objavljuju i u rezultati da koliko su deca. Znači, deca planiraju gde će se upisati. Posle svega toga, sada, odjednom, ništa od tog poništeno. Danas idemo, ispunjavamo liste želja, odlazimo u školu, ja zovem, na primjer, iz Čuruga. Niko nema pojma od nastavnika, od profesora, koliko bodova za koju školu treba, kako deca da popunjavaju. Da li kao roditelj strahujete da možda vaše dete neće upisati željenu srednju školu? Da, zbog toga najviše izvam, zato što strahujem. Šta sad moje dete da upiše? Naprimjer, on je imao bodova sa prijemnim i mogao je da upiše. Sad, kako će se sad bodovati? Evo, vidjet ćemo. Da li to neko uopšte zna?
Hvala vama lepo na javljenju. Mislim da na ovo pitanje još uvek rano tražiti odgovor. Ali evo imamo i odgovor, ako ja mogu. Kažite. Dozvolite, jeste, ima deca koja su možda oštećena, ali ima deca koja i sada i nisu oštećena, već su u prednosti. Imamo sad učenika koji su ostvarili solidan uspeh u 6., 7. i 8. razredu, odlični, ne sa svim peticama, ali imaju dosta bodova. A nisu se baš našli na testu. Oni, recimo, nisu oštećeni. A imamo ove druge koji su opet nešto slabije rezultate, a njih je manje, ostvarili u 6., 7. i 8. razredu, ali su jako puno ulagali priprema za testove i sasvim se lepo snašli na testove. Tu je... Šta vi kao majka očekujete od sistema srednjoškolskog obrazovanja i da li na neki način strahujete da će biti problema prilikom upisa u srednje škole? Bojim se da će biti problema iz prostog razloga što imamo veliki broj dece sa ne približnim nego istim brojem bodova, a znamo da recimo u Novom Sadu gimnazije na društveno-jezičke smerove primaju po jedno odeljenje, recimo Jovine gimnazije, gde uvek konkurišu izuzetno jaka deca sa velikim brojem bodova, uključujući i bodove sa takmičenja specijalnih diploma i tako dalje. Sada će ih biti više nego ranijih godina i zaista ne znam koji sistem eliminacije mora se upisati, pretpostavljam, onaj broj koji je ovim konkursom predviđen. Ako je to jedno odeljenje od 30, a konkuriše njih 60 sa istim brojem bodova, ja zaista ne vidim kako će se to rešiti. Evo, nadam se da ćemo do nekog rešenja već doći u skorijem periodu. Mi ćemo se vratiti priči o osnovnoj školi Ivo Lola Ribar, negde smo na samom kraju emisije. Gospodine Čudiću, kojim rezultatima možete da se pohvalite i imali naznake da će biti nekih promjena kada je u pitanju samo objekat škole? Pa ja obično kada govorim o mojoj školi, ne propuštam priliku da kažem da je to najstarija škola u gradskoj zajednici Novi Sad, da je to škola sa dvovekovnom tradicijom, sa izuzetno vrednim rezultatima, da je to škola u užem jezu centra grada, da je to škola o kojoj su pohađali mnogi roditelji naših učenika sada, pa i bake i deke koje dođu i posete se svojih školskih dana u toj školi. Mi imamo odlične rezultate. Imamo odlične rezultate. Naši nastavnici su zaista posvećeni poslu koji rade. Mi tragamo stalno za rešenjem kako da poboljšamo funkcionalnost znanja naših učenika, kako da im napravimo programe koji će im biti interesantni mimo same nastave, kako bi imali pozitivno odnosno na škole, tad je posao poprilično završen, onda on sa ushićenjem i dolazi i odlazi iz škole. Ono što nas jako brine, to je činjenica da u uslovima prodrme ekonomske krize, ja to shvatam, nema razumevanja za tu famoznu nadogradnju naše škole, a u našoj neposrednoj blizini škola se 2 puta u 3 godine nadograđivala, druga škola jednom. To su naše konkurentske, da tako kažemo, škole. Mene to radi što je to urađeno, ali isto tako bi me mnogo radovalo da se to desi i našoj školi. Mi smo uradili kompletnu projektnu dokumentaciju, idejni glavni projekat, čak i građevinsku dozvolu smo dobili. Po mom saznanju, to je sve u Beogradu zaprimljeno i mi smo praktično prošli tu implementaciju u Ministarstvu prosvete, ali čekamo poziv, kad će se krenuti sa tim velikim tenderom, javna nabavka velike vrednosti, koji praktično sprovodi Ministarstvo prosvete, njihove službe koje se bave finansijskim poslovima. Ali uporni ste i očekujete da će... Svakako. Druga stvar, raduje me činjenica da Gradska uprava za obrazovanje pokazuje interesovanje i hoće, tako nam je obećano, bar tu fasadu da uredimo koja bukvalno ugrožava zdravlje nastavno što ona ružno izgleda, što je to objekat koji štrči po ružnom izgledu s polja, ali ugrožava i zdravlje učenika, to se stalno kruni, otpada i to nisu mali delovi nekakve farbe, već ozbiljni betonski elementi koji mogu da padnu usled nevremena. I to je ugrožena bukvalno bezbednost učenika. No, imamo obećanja da će to Gradska uprava za obrazovanje preuzeti i tako obezbediti energetsku efikasnost, stavljanje nove fasade i novih prozora sa vanjske strane i to bi nam onako poboljšalo izgled naše škole. Nadalje očekujemo
u skladu sa našim projektima i programom u svakom predmetu i modernizaciju same nastave, što bi svakako zapravo još boljim rezultatima i humanijem nekakvom boravku naših učenika u školama. Oni ipak imaju nekakav komfor u svojim kućama, trebalo bi stanovima, trebalo bi da u školi to bude možda još i bolje. Evo, nadamo se da će nešto od toga i biti. Za kraj, vaša poruka gledaocima, roditeljima, deci, evo, izvolite vi prvo, kad je u pitanju celokupna ova priča i o obrazovanju i o samoj maloj maturi. Poruka deci jeste da se učiti mora i da se uči zbog sebe samog i da kad tad u životu neko će prepoznati kvalitet i neko će nagraditi taj trud. Znači, deca moraju shvatiti da ne uče zbog roditelja, zbog nastavnika, zbog ocene, nego uče zbog sebe samih. I možda bi bila poruka to i nastavnicima, da i oni objasne deci da ne treba da uče za ocenu. Ocena je nužno zlo, naprosto mora se brojčano vrednovati taj dečiji rad. Ali oni moraju da shvate da bi postali ljudi jednog dana i da bi ih tako i drugi prihvatili i cenili, da oni moraju uložiti ogroman rad i da moraju se truditi da postignu svoj maksimum. Evo, lepo ste to rekli, ja mislim da je to donekle poruka i ostalih roditelja. Gospodine Čudić, vaša poruka. Ja zaista delim ovo mišljenje i drago mi je što imamo predstavnika i predstavnika Saveta roditelja koji na takav način razmišlja. Verujem da ćemo i u buduće imati takve profile u našem Savetu roditelja. Ja bih samo dodao još jednu poruku roditeljima koji, u našoj školi ih je malo, zaista ih je malo, da ipak uspostave kontakte, dobre kontakte sa nastavnicima, iskrene, i da im malo više veruju, problemi su rešivi. Važno je da dete bude zadovoljno i srećno i sa svojom trojkom, ako je to trenutna njegova mogućnost. Ako se tako razmišlja, ako tako krene, ako dete se motiviše da radi i više, on će sigurno više postići. Ja vam se zahvaljujem što ste večeras bili gosti u emisiji Otvoreni ekran i što smo zaista iscrpno razgovarali o ovoj temi. Vidimo se neki drugi put. Hvala vama na pozivu. Vama svakako, poštovani gledalci, hvala što ste pratili još jedno izdanje emisije Otvoreni ekran. Ovo je bilo izdanje za 26. jun, novo izdanje emisije sutra na programu od 20 sati i 15 minuta. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vam želim prijatno večer i preporučujem da i ostatak večeri provedete uz program televizije Kanal 9. Laku noć.